I zdravo svima, ovdje Serbian Gaming Legend i kao što vidite danas prvi put koristim moj facecam, ali ako bude ispalo sranje, ako nešto bude bugovalo, neću pobaciti u video, tako da ako sada nije u videu moj facecam, znači da se nešto pokvarilo i pojebalo, tako da nemam pojma da li ću ga ubaciti kasnije. Ali snimamo Factions, sa nama je moj drug Daki, kaže ćao. Ćao. I igramo Factions Black, priključit će nam se kasnije, imam puno drugara u planu, znači bit će nas mnogo, poenta je da postanemo jedni od najjačih na ovom serveru, tako da, ajde da krenemo. Ok, samo prva stvar koja je potrebna jest da odemo negdje u pičku lepu materinu, a ja stvarno ne bi volao da vi znate gdje smo mi otišli, samo da kažete aha evo je njegova baza i sada ćemo da ga raidamo, tako da ja ću ovaj deo da isečem, a Dak i ja idemo da trčimo maraton. Ćao. Ok ljudi, dosta smo kopali ko konji i trčali ko bile. Ej, Moco. Sada imamo našu neku malu bazicu, uopšte nećemo ništa da uređujemo, mislim za sada to nije potrebno, kasnije ćemo na tome da radimo. Imamo i evo neke stvari. Da, ja sam ranije igrao na ovom serveru i imam neke stvari, ali to će da bude za ne daj Bože, neću da ih uzimam pošto snimamo, tako da kod ih nemam. Ali nisu to te stvari ovom čestu, inače su ender često na spawnu. Ok, pošto smo sad izgradili ovu kao malu bazu, vreme je da napravimo fakciju. Kako ćemo da se zovemo? Jebač. Ajde da se zovemo Srbende MC. Može. Ok. MC, nego sam razmišljao da li da pojavim, nema se, ćemo sve MC. Ok, what the fuck, ok, malo si nešto zasrao mikrofon. F-desk, mislim desk, nije bitno. Description, nek nam bude... Nikad ne jebi sam. This is Serbia. Da, ovo će biti description i sad ćemo samo da claimujemo ovu malu bazu. A do malo pre smo u ovoj bazi imali šljunke. Da, Šljunkovi. ovdje li first, mislim claim. Ok, claimovao sam na bazu. Nadamo se niko neće da nam raida, mada nema ništa novo da uzmem. Ok, hoćemo li sad da probamo da nađemo neki raid ili šta ćemo da radimo sad? Hoću prvo da me ubaciš u faction pa mogu da otvorim svoju čestu. Ok. Dobro. Neki debil me pitao da se teleportim do njega. Still Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Still doing that shit, Andre? Oh. Ok, ajde da... šta ćemo da radimo? Hoćemo da idemo da nađemo neku bazu da je grifujemo ili kako? Zašto si tako pokvaren? Šalim se, ajde. Ja sam uvek za. To će da potraje, to znaš je tako? Da. E pa ništa ljudi, vidimo se onda kad nađemo neki raid. Ok ljudi, ja sam našao ovdje nešto, ali izgleda da je već uništeno. Tako da ne verujem da ćemo ništa da nađemo specijalno. Luk i strela, mislim samo luk. Fuck. Dobro, glowstone je prilično dobro. Malo laga server. O, brate. Moco, si našao nešto? Ma da, nego bi izgleda već uništeno, tako da... Neće 100% ništa dobro da nađemo. A uzit ću malo cobblestone, što... Šta ovdje imam? Snimaš šta? Da.
O, brate. Čekaj se prepopim. Wow, ovdje nema ničega. Kakav raid. Ljudi, izgleda u ovoj epizodi ipak neće biti raida, jer mi moramo pre epizode da nađemo raid i tek onda u epizodi da snimamo to. Da. Čekaj. Pregledaj čestovi. Ma pregledao sam. Čekaj, Pa ima cobblestone, tu znaš, možda ti treba. pa možda može da se proda, ajde da uzmemo. Pa već sam uzeo. Čekaj da idemo vam baš možda. Ne, brate, bolje se... Oli! Oho. Šta se mogu da nađeš? 300.000 staka cobblestone, da. Da. Da gledaš petici da nema ugalj. Dobro, možda možemo da prodamo, tako da... Nije loš. Da. Ovo možemo da kažemo da uopšte nije raid. To si ti, ja rekao neki drugi. Ovo uopšte nije ni raid, brate, ali nema veze, ljudi, za sljedeću epizodu ćemo imati raid, 100%. Moću ono ti. Kako je prvi glowstone, brate? Okej. Ajde nešto drugo da radimo. Da, inače mi nemamo skinove zato što igramo na Crackovom serveru jer će kasnije da nam se priključe neki moji drugi. Ajde u ovoj epizodi da probamo da nabavimo što više para, to je poenta, hoćeš? Ajde, evo kopaj ovo, možeš i ovo prodati. Ne verujem da se to proda. Ček, sad ću probati. Ok, Ja idem sad ja to- na shop da vidim da li možemo da prodamo cobblestone, ako možemo to je odlično, ja sad imam, sad ćemo imam $1300, kupio sam bio hranu, Čekaj, ajde ja bar stop da pogledam. idem ja, ajde, vidimo se u shopu, ljudi. Ajde. Ok ljudi, evo nas ovdje i sada smo našli cobblestone koji može da se prodaje stack za $25, tako da nismo našli ništa mnogo, ali sad ćemo imati koliko para, pa... Da, ja sam dobio $150 od ovoga, ti koliko si dobio? Ja 270. Dobro, ajde da sad pogledamo da li imamo nešto što je jako povoljno i može jako povoljno da se nabavlja i prodaje, da vidimo. Ja nemam više para, ja sam potrošio sve na hranu. Znaš šta, jebeš ovo, ljudi, ja imam ove stvari. Fuck it all. Brate, ja imam one stvari, ovo je kritična situacija, jebeš sve. Ovo sam našao ranije kad sam igrao od nekog raida. Imam chestplate i helmet, ovaj to ću ostavim. Shovel. Imam 5 Sad si TNT lepši. i ove stvari idu u našu bazu. Fuck je. Jebeš kritičnu situaciju. Da, brate. A šta si imao sve, jesi imao nešto daje mu? Da, imao sam 11 dijamanata. Dobro, za sad je to dosta, ali inače... ja... What the fuck? Kad sam ukucao kom, izašlo mi je srce. What? Čekaj da uzmemo X. I da... Vote key, dobio sam neki tamo vote key, what the f... Ej, ja! You now have one vote currency. Ne znam, ali posadit ću još par čestova ovdje. Ovdje će da budu rude. Šta? Da. Dobro, ovo nije ruda, ali nema veze. Kažeš ruda. Da, pogledaj iron, brate. Odoro. Mislilo. A da znaš, i ovo spada u rudu. Ne znam šta, aha, nije. Ubacio sam. Redstone. Okej, sad se vraćamo na shop da pogledamo, ups. Da vidimo, da probamo stack coal, ajde. Our shop. Vidi ovaj vote key. Vidio sam, reci, to sam ja stavio chest sad. A znam i da ti si mi rekao da si dobio. You cannot place a vote key here. A gdje da ga postavim, majke? 16 coal za $50, da vidimo, dobili smo... imam 1650
dolara. Da. Imao sam 1300, znači smo za sad zaradili 350 dolara. Ajde da nađemo nešto. I ja sad uzmem sve ove dijamante, odem i prodam i zaradim čitavo bogatstvo. Da, Šalim se. što? Nemoj, to radiš. Ok, da vidimo. Znači, hleb se pravi od 3 wheata. Wheat se kupuje... Čekaj, za koliko se prodaje hleb? Za... Od čega se pravi? 3 wheata. Pšenica. Ja ste razumio od 3 vida. Ne. Napravi se Nije drugo. droga, majke. Da. Pojedeš leba, nadrogiran si. Da, brate, narko leb. Da. Brate, uopšte nije nešto veliki ovaj shop. Čekaj. Pa... Što? Kako to da se sugar cane na prodaje, evo te? Nešto, ajde da vidimo da napravimo neku farmu, nešto tako, i onda tako da zarađujemo pare. Pa ako može lebat da se prodaje, zasadiš pšenicu i prodaš Da li leb. 16 hleba za koliko beše, 50 dolara? To je malo, A jes. ali isplati se isto i ne isplati se ovo još gore. Pazi ovo, 16 šargarepe za 10 dolara. Se prodaje, Da, a kupiš za 50. Pa dobro, ako kupiš 16 za 50, posadiš 16, poraste ti, dobiješ po 2, vratiš se, pa da. Treba će nam onda neka jebalački velika farma. to je žuti pera. Ne znam, kad bi prodavali obične krompire, vrati, to bi se isplatilo. Čekaj, gledaj. Ili da kupimo na kraju krajeva spawner, pa da napravimo neku kao farmu, nešto tako. Znači, spawneri su 25.000, trebamo da dođemo do tih para, vrati. Pa brate, to neće skoro. Da. Čekaj što nima Iron Golem spavno. To bi mogli da kupimo, ali to košta. O, to je za farmanje irona dobro. To košta 500.000. What the fuck? Da, 500.000. To je uvijek koštalo. Blaze Screen. Isto kao i Zombie Pigment spawner košta 500. A daj, ne može se prodaje. Creeper spawner 250. Sve je skupo, nije fair. I ko toliko baca trulo mesa po shop? Imam 13. Ne znam, brate. Kad bi to moglo da se proda. Ma nije ovo shop, nego je mnogo skup. Što mi je veliko pada u video. Oh, yeah! Neki lik mi je bacio dijamant. On dobio dijamante, a meni bacaju trulo meso. Šta hoće ovaj lik od mene, brate? Okej, dao mi je dijamant, sad se vrti oko mene. Vjerojatnije misli da si neko s kime je trebao se trejda. Verovatno je mislio da sam ja neki tamo poznati youtuber, iako nisam. A ej, nemoj da se vređaš, ti imaš 30 subscribera. Ne, imam 29, valjda. Ako nemam 30, ne znam. Dobro, pa to je 30. Ne još. Šta jedan čovjek više manje. O, brate, Creeper Egg je 51. Sad ću da spavam da ti pokažem nešto. 60. Došao. Vidi ovo. Bedrock will break with 30 hits. With 6 hits. Čekaj. Ozbiljno. Da. OMG, pa znači mi možemo ladno... A dobro, to se da mi... Treba nam
Dobro, možemo da napravimo diamond pickaxe. Znači, možemo da, čekaj da se vratim da vidim koliko košta ovaj. Mislim da koliko se prodaje. Oh fuck, sad mi je krenulo da mi frame drop. Da, sve možemo... Šta? Obsidian, 16 obsidijana za $250. Eto ti farma. Ništa ljudi, ajde vratit ćemo se mi kući da probamo da nađemo neko mjesto gdje možemo da nađemo dosta obsidijana i da skupljamo obsidijan da dobijemo pare. Vidimo se. Ljudi, našli smo ovaj obsidijan koji ćemo da kopamo, ali problem je što je Daki morao da ide, tako da ću ja da nastavim sam ovu epizodu, bez Dakija. Opet ću morati da ubrzam, čovječe, toliko stvari imam što ne mogu da snimam uopšte, samo raidovi se snimaju, PvP i ne znam ja što još. Ništa, ne malo ćemo da iskopamo ovog obsidijana, pa posle toga idemo možda PvP, možda. Ili neka vrsta pokušavanja da ustilamo iteme, znači mislim da krenem bez itema u PvP i da kada se oni biju, kada ubiju nekog, kada ja protrčim i da uzem iteme i da pobegnem, da probamo to, možda će biti tamo. Malo ovog obsidijana. Tako da, ne znam, ajde vidimo se posle. Iskapao sam pola steka obsidijana. Imao sam najgore iskustvo u svom životu. Ok, ljudi, evo nas u shopu i sada ćemo da nađemo taj obsidijan, prodamo. Zaradili smo $500. Dajemo $2150. Nisam zadovoljan. S obzirom da sam kopao 300 godina. Nisam zadovoljan. Nema veze, nekako nam teže ide ovaj početak malo. Uglavnom mi je išlo mnogo bolje na početku, ali pošto će od sljedeće epizode valjda da bude mnogo više igrača, trebalo bi da bude lakše malo. A htio sam da enchantujem ovaj pickaxe. Hajde laks uzvodi. Ok, idemo kući po laks. Ljudi, izvinite ako ova epizoda bude bila malo kraća, ali stvarno je teže da se radi ovako sam. Jer je dva igrača nekako... Nije to to. Ok, workshop. Ne workshop ne volim se. Baš sam se umorio, danas sam imao, probao sam da snimam igricu Dirty Bomb, isfailalo je. I tada mi je isfailao facecam, zato nisam siguran da ću postaviti facecam uopšte. Tu je enchantment levels. Čekaj, to znači koliko ću da dobijem ovih. Da, efficient. A sad sam iskoristio manje enchantment. Aha. To je cool. Ok, onda ću... Da. Dobro ljudi, stvarno sam umoran, izvinite ako je ova epizoda baš kratka, moram da završim ovdje. Ali nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećoj epizodi koja se nadam bit će bolje.